pripremam mljeveno meso. Znači već još malkice ima vode, to će isto da ispari. I naše meso je spremno za pitu. Znači stavila sam ulje, luk i mljeveno meso, sol, biber. Znači pripremajte po vašem ukusu. Znači dodajte začine koje volite, bijeli luk. Znači ostavit ćemo još malo da se krčka bez poklopca da bi ova voda isparila. I naše meso je spremno, znači ostavit ćemo da se malo ohladi i gotovo. Ukoliko nemate vremena da dinstujete meso, možete isto, znači pripremite vaše mljeveno meso sa lukom, znači sveže mljeveno meso sa isickanim crnim lukom i vašim začinima, znači sol, biber po vašoj želji i direktno možete tako da radite. Ja više volim ovako kad je to fino rastresito, s vremena na vreme dok se krčka treba malo da se to izniječi da bi došlo ovako fino. Naše meso je gotovo, znači fino je rastresito i nema toliko vode da nam kasnije se lepi. Ostavit ćemo da se malo ohladi i poslije ćemo filovati našu pitu sa mesom. Ovdje smo stavili 800 g brašna, dodat ćemo sol, otprilike 10 g i dodajemo 120 ml ulja i dodajemo mlaku vodu 450 ml. Stavljamo prvo, znači zato što imamo više, da kažem, mljeca, ovaj godin je malo više suh. Okrenut ćemo i obradimo sa oklagijom. Ja sam meso dinstala, uopšte nije bitno da li je meso dinstano ili sveže meso, znači sve zavisi od vašeg slobodnog vremena. Probajte jedno i drugo i vidjet ćete razliku. Znači nema bacanja testa, nema ništa sečenja, samo sa strane ćemo da uvijemo ove krajeve unutra, tako da prilikom pečenja ne bude tvrdo i ovaj deo ćemo da isto sa strane prvo uvijemo našu pitu prema sredini, prema srednjem delu, ostavljamo malo više prostora ovdje. Možete i sa nožem, znači samo da presečete taj srednji deo, završimo uvijanje pite i pošto ja pravim te male pitice, znači idemo na sredinu
i drugu polovinu. I spremno. Znači idemo srednji deo do pola i drugu polovinu vraćamo ovamo. Našu tepsiju ćemo da pouljimo. Znači dovoljno je samo da stavite ulje, ne treba brašna. Tepsija je spremna da stavimo naše pite koje smo već pripremili. Stavit ćemo malo ulja, da pita ne bude suva i ide na pečenje. Našu renu ćemo da ugrijemo pre pečenja na 250 stepeni i pečemo ih 20 minuta. Premazat ćemo malo putera i ostavit ćemo pod aluminijskim papirom da se to malo opusti i da pita omekša. Prijatno!